Mi krompir. Svađao se nešto, vidim koje radi. Ću te čunim sa šakom. Koje ste se razvikali? Koje radiš ti? Poludeli, mislim, ko dođe vamo, mi svima poludeli. Koje radi tebe? Da me poljubi neće, brate, ajde, evo, sad će me poljubi neka tako, dođi. Alo, poljubi me, evo ga, mali ide sad, ajde, ej. Ajde da vidim, poljubi ga. Evo, kreni se mali je sad, evo. Ajde da poljubi ga. Ajde, i vem ti konzerve te i tvoje. Dedo, pogledaj koje nosim. E sad, ajde. Ajde mi, dosadan je u bitku, mati. Ajde, da se čuje. Ajde, da se srkam. Pa to mi će se utepa, ajde. Lepo. Ajde, malo se dane. Ajde, brate, jedno daj. Marko, nosi ovu staru kuću, stavi na... Sad će najveće odmah. Da sad, neću srednji. To je najveći, možda i nije dobar. Nosi si ga, stavi si ga. Ajde, idemo. Čekaj, Dragane. Ja, što tu da pravimo lom, dođi ovo. Dobar li je? Pa će vidi moj, ba. Hoćeš pola krompira, Emilija? A? Jem te! Hoćeš pola krompira? Ne. Dedo! Čekaj, be. Čekaj. Čekaj, nemoj tu, daj vamo, dođi vamo. Dođi vamo. Dobro. A, gledaj ga šta je, a? Halo, dođi vamo. Dobar li? Voli se da je spečen krompir, da? Dobar. Ja sam se dobro setio. Dobro je. Dobro je. Prija li ti taj krompir? Bebe, to je bacio se da vidiš. Ovo je kupen. A? Kupen krompir. Kupen. To backe, da? Da će ti padne. Kako ga zoveš, dedo? Ništa. Hajde, baci to. Čekaj, ima da pere, bre. Iščukaj lepo, daj mi. Ma ne turaj u mene, majke, ti ga nabijem. Čekaj, bati mu da... Dugo vedo si postao, jeba. Čekaj za dužinu, daj mi ga, ne. Pogledaj u mene, čukaj. Daj mi ovo. Vem ti stoku, ti je vedo. Od koja ovo tva prikuš, ćele? Ništa to, ja ti je iščukaj. Ajde, obali taj krompir, ako možeš. Čekaj, gledaj šta ga on iščukaja. Što me udaraš, bre, bra... Ne čukam mu. Puh, jeva, ne znam je, ti idem. Pa za koje ovo je beš? Nije od kultivatora ovo je filter, ovo je traktor. Jeba te kultivator. Ne, bre, od traktora ovo je filter, a? Ne, bre. Da. Ne, bre. A? Od traktor, pa drži, ostavi ga, jebem ga. Ostavi ga tamo, na traktor ga stavi. Drži, ostavi tamo. Na cuckunoj. Ne, koje zna, djao, pa lo traktor. Prljav, Darko. Može se koristiti do godine. Za koje da se koristi? Ovo je Madin, Šina, Kina. On ga pere. Pa iš prlja se, ber ti. Čekaj, da ti pitan. Darko, ti trebali za suzeće vode? Daj, već, ide da ga odloži. A zašto ga bacao? Pa da se odloži. Da se odloži za ovaj. Za leto tamo. Pa kad staviš ovo... Pa novo se kupuje, bete. A novo? Da ga repariram za sledeću. Pa ja sto puta ga tu je... Pa a ja sam sto puta rekao da ga bacite i vi ste ga opet sto puta ostavili. Nisi ti mene rekao. To je budući put. A ja mi metalnu baci malo šuplja iz onoj. To tepe bacam, da šuplja malo potekla. Zdravo ti viši pamet. U kontejner sam bacija. Dobre, pametno. Ajmo da imamo micka. Viši pametom dečko. Abe, a ovaj kruzef on će padne, ba. Pa ne idi onda na bijem ti ga majke, pomeri se dopo, goveno. Pa da vidim što ljudi praćaš ovo. Ej! Iskrši glavu, ti dobro. Gdje iskršiš crep? Jedan dokud. Ej! Jedan gud za... Gdje to može u kutvare sušiti? Zaram dan, oću zaram dan, i ja ću gutem sebe. A majke ti ga na bijem, goveno. Dobar dan. Mi smo dobro. Ajde malo da radimo. Ajde malo. Ređi. Ajde malo. Dedo, koje radimo? Lepimo drvo. Što? Pa jevi da se suši drvo. Neće tako je, Marko, zajevi. U sneg cepimo drvo, a? Drvo koji celo će ići u oven.
U sneg li cepimo drvo? U sneg, viš da je kiša, ne sneg. Jučer je trebalo da cepimo što je suvo bilo. Kaj radiš ti, babo? Ti kaj radiš? Pa vidiš kaj radim. Ređeš, a? Ređam. Oni su i patike ove. Kopački, kopački. Gdje ih stavljaš tu na prekidač? Zdravo, zdravo. Ajde, ajde. Živjeli. Neću te, neću te. Nije dobro. Pomeri se. Neću tebe, ne mrdam, gledaj. Pomeri se, vikam. Gledaj, ne mrdam. Pomeri se. Ne mrdam. Begaj, ajde. Evo, i za tebi su stavili. Ajde. E, tata će nam objasniti. Ajde bre, pivni malo. Gdje malo, ajde bre. I pivnimo kad nam bude djeti, gdje. Hoćeš ti prvo pa ja. Inspektor samo nas gleda. Ha? Drži, ajde. Ajde Bog da prosti. A u metri! Bog da prosti ba... Ču ti be ti, babe, dede, da prosti Bog. Šta ga će? Ne deš gom da prosti nikad kaj jeme. U majke ti, gledaj koliko rasi poriki. Upšeta te, bala. Jebem ti, pa nek ide u pezu materinu, majke ti ga nabij, manje mrš u pičku. Ajde jebana! Ajde jebem ti, stoke ti jebem. Sad ću ga sve rasipem, jebem. Rasipi ga, jebem. Sve će cepi drvo od bez. Pa ste jebaj tebe. Uga ga! Pitam te. Budala ti jebem usta. Uga bre pa za tebe. Ajde mrš tamo. Ma uga bre! Govori! Na tebe, kaj mi još da mi rasipuje? Digi, digi! Ču pijem, ajde da vidimo! Pa pij. Ne me žal da ga popiješ, a ne da ga rasipuješ. Ajde pivni ti malo. Da vidimo jebalica, ajde! Ajde sa ti! Ajde! Mamu ti idem ti gdje praviš društvo. Kaj ja ti pravim društvo, tako je! Čuje ti majku bre! Jebem li ti sisu što si sisnuja? A što ti psuje majku? Aj pomeri se. Kaj mu ti kažeš kad ti psuje majku? Kaj mu kazuješ kad ti psuje majku? Neću sad. Dedo. Nak ide tamo pa na kon odi. Te stera. Da ti ga utera, ajde. Nemoj! Jebem li sisku. Tata nego je luda. Ne li si Bavu i Tino smrti sa vas dedu? Da. Pa zajedno. Laskaš se nešto sa. Laskaš. Gde mi je sećira? Kulele majke. Kulele majke kuku tata. Kude si? Oh, majčice. Neka češljamo. Neko ređa. Kjer češljaš, babo? Češljamo drva. Ideš. Kogi ređamo? Malo priliku češća dedu sad drža. Pa sam drva. Uveče dedu. Ne, puno da jave, jave. Da si ludar, si šašaš. Da dobro, mora nešto da se... Da se radi. Da ima tuj. I ne galami mnogo ti. Kad ništa ne znaš. Ništa uglavnom. Jedna kulica dvoja za ovoj, za... Koji ti su veđi, čale? Pa isto ko na dragi. Dedo, gdje ćeš? O, dedo. Čekaj, već, to je ono micka da naranim i da zajebem, da im da moram. Ajde, idemo da vidimo micka. Ajde. Ono zlo. Tri neda. Koji su suma? Pogreši, kude rasima kuku? Već. Sipi mu sve, ajde. Ma ne, moje. A što? A koje ti daj? Koncentrač. Kakav da vidim. I koje tu imaš sve unutra? Pa ima sve, to je. Šta? Ima svašta. Fokusiraš ja jajca?
A kva reći, je melješ sad, da? Ne sam ja tam ni ih ja. Pa da nemaš da mitkave? Pa ne se. Kada se promeša. Ništa lepo miriše. Nije mitko glup, zna ko je, a? A ko je ti to? Da? Kostovito. Šta je to? Šta je? Da je jača koske. Miriše da je ovo. Da se grabi, da je. I sad gledaj. Ko je mrčka smuda? Dok se taj nisi cev, nema ništa. Ko je mučka? Tu je ovdje dole ako hoćeš, ako ne, ne moraš. Ovaj da ložimo! Će loži, ne dire taj ništa. Pa ko ja ću? Po vam. Kurac taj. Ajde, da, neka. Nije dođe ovamo. On samo skida. Stvarno, ne zna ništa. I manje te jebem neznalico. Jebem ti neznalicu. A za kad mi turamo mi je? Ma goni se u pičku, materi. Propalico, jebem ti, mater. Šta mu vika propalico? Ćale! O, micko, aj, ali maršavija nešto micko? Ma ne di govna i ti kod toga. Šalim se, šalim se. Lej, šta ima grvinku, a? Ora se. Lej. Ajde, ne ga plaši, jebem ga usta. Micko, micko, ajde iskače. Aj, sipi mu vodu da gnjuri. Ajde, daj mi ono je tuda. Sipi mu vodu da gnjuri. Daj mi to je ono. Gnjuri, vidiš da napravi jeba tlak, jebi. Ajde da vidimo kako gnjuri. Da vidimo kako gnjuri micko. Šta je problem, pomeri se da vidimo. Jel mršav malo mi se čini? Dam ga micko, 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 polako, nemoj da ga plašimo. Mršav debel, ne smemo da ga plašimo. Mice, mice. A? Ma je malo suvača kao ne, ne. Evo koji radi. Njurac, ti je vema lupi. Da, da. On pone zna o tebe. Mršav ga malo, ali da, će da Bog, će se popraviti. Da mu izdeš kurac, mršav. Skačajde u pičku, Martin, koje znaš mu je ga? Gledaj, dragi, gledaj koji radi. Neko je uradio on, pa će mu iskršim ja glavu. Ti si ga potpiraja! Dragi, krši WC, dođi. Dragi. Pa za tvoj WC će na Beniki, će da li tepim glavu nekom. A moraš i da ga obave. Ovo je gotov, ja mu pomirim i stup. Ono i stup. Znaši šta je, kako ona juče te pituje? Ko je bolje, pečen patan ili pečen jarac? Ma pušti ga u pičku. A probao li si dudlovač, ona što ti piše? Dudlovača. Nek si go on proba. A što? Lagoni ga u pičku. Pa to je rakija od dud. Lagoni ga u pičku. A od dud, kako se zove rakija? Dudlovača. A? Dudlovača. A nije dudlovača? Nije. A to ti on vika da ga dudlaš. Neka si ga on dudlo. Neka on se smije. To mu ja odmah sinoć rekao, ovo je neka ga dudla. A ne mi. Pokaš kjet. Čekaj, ima neke mrdke. Čekaj, idem prvo da nađem, ne bijem li ti majku, kad te ja ožežem, neće se čačkaš više. Pička li ti materina. Povde nema ni jedan prut. Ovo, ako ti ga pretera, jebija. Lešta mu je prut, on glavu da mu cepi. A jok. Sad će ga baciš i toliko. Ja se raspragam s budanu cel dan. I sad će ga baciš i toliko. Bravo. Benny Hill, to je sad. Pa ste ba, u te pome. Mi ti mamicu da vidiš. Šta ga, Manu? Rasipa ga. Čekaj, da te pitam sad iskreno, ali stoji u mesto. Pa koja oči kompiri sad? Kaži mi, dobro li je ovaj med onaj sinoć? Ja, je baja ti da med. Jediš ga ti je baja te med. Što ti sinoć da vam med? Ma jedi onaj, onaj. Ono ima lečku teglicu. Mrstam. Jel dobro bilo? Zajedno. Kaži na ljubil de, vidim da je baba nešto ripka ne dnupa na drugu nogu. Ripka, voli go dupa. Nema ovamo ni jedna, dedo. Sve sam pregledao. Čuješ? O, dedo. Dobro be. Sve sam ovamo pregledao. Ajde, nema. Ajde, ajde, ajde. Ajde oni, na nas ga sve stovara, oni stručnjaci jevi. Pa ne može mokra drva da gori, dedo. Pa što gi uteruju u kotlarnicu mokra? Pa da se sušio. Si sušio, na kurac si sušio.
Drvo se napolje suši, ne suši u prostoru. Ali tamo toplo pa se osuši. A, toplo. Oni pametni, ja sam budala. Kako srbeš kafu? Pa ko čovjek jebi. Ajde. Kako, e? Vruća. Da jebi. Izgoreš. Šta je lepa? Lepi se. Uko poviš. Šta se izgore? Pa ti da ga snimeš. Zajeba se ljena. Kad bi ja to pila? Nikad. Ne mogu, ja izbjegavam kafe da pijem, smeta mi mnogo. Na želudac mi je opasno smetaj. Ali od malečka si počela da piješ, sine. Baba je vikala, nemoj sine. Koji ne moj, ti si me naučila da pijem kafu, upravo onaj malečke šoljke. Pa, ali maletke, sine, a ja ne sam ti jako prvi rok. Pa, malo se krene maletke, nije. Prisipovala si mi od tebe, nemoj da pričaš. U vodicu ti sipnem. Ne, uzmem kašiće pa mi ti iz tvoju šolju prisipeš u meni u maletku šoljicu. A kakva je pa šolja dve kašićice? Nema veze, tako se krenulo. Ma svakako mi smeta, ja da mi ne smeta, pio bi. Upravo si nemoj da propaštiš. Pogotovo ovaj domaća turska. Želudac. Ona mi najviše smeta. A ti, Dragane, koje radiš? Ja nisam pila, sine, godinu i po kafu. Nikako. Kad? Kad me želudac boleo. Niti sam pa jela nešto tako. Znaš li šta sam jela? Šta si jela? Paštetu. Sir i mleko. Ništa drugo ja ne sam curala usta. I? I pila sam mlek i vodu. Išla sam u banju, sirijansku banju, pila sam vodu. Ono što se kupaš u njoj? Ne, bre, ima si što teče. Ti da vidiš, išla li si u sirijansku banju? Ne. Nisi? Kako je izvira to zdola vruća, vrela voda? Ti... Ja, ono je interesantno, kažem vam, dragi. Vrela voda izvira, nema na koliko minuta, pa iskoči gore vrela voda. Aj, kad je krekaš, a? Pasuljku, čorba s pasulj. Dragiče, kako beše na kraj, pa krekaj, da završimo klip. Krajbujte i lajkujte. Bacite ljudi dan, subscribe, ajde. Lajkujte klip, pa se vidimo u neki drugi klip. Ajde, ima još. Neću, krekajte, prijatno. Hajde, ima i ovo. Ajde, čao. Čao, sine.